iako je sagrađena prvenstveno kao crkva, kao manastir, kao što je već bio, da li je to u redu sa njihove strane ili... Pa vidiš čime se ljudi bave, ljudi se ne bave time šta njihova deca jedu, šta njihova deca rade. Razumeš, ljudi se ne bave što njegov sin se drogira. Razumeš, mediji se bave glupostima, razumeš, da li će oni jednu zgradu koja ničemu ne služi da koriste za ovo ili za ono, razumeš, mislim, oni se bave šta se dešava na Marsu, da li na Marsu je bio neki, da li se pojavila voda ili se nije pojavila voda, oni se time bave. Oni se bave da li komšija njegov, šta radi njegov komšija, on se ne bavi svojim životom, on se ne bavi svojom decom, on se ne bavi svojim zdravljem. Šta će oni da rade sa jednom zgradom koju su oni zauzeli? Znači, to je nekada bila hrišćanska crkva, Turci su to zauzeli, mislim, u ovom svetu postoji zakon sile, razumeš, oni mogu da rade šta hoće. Kraj priče, razumeš. I to je tako to. Da, sad se ja bavim šta oni rade, Turci, ali ljudi vole da se bavim glupostima, razumeš. Tako je. Kakvu boju gaćica nosi pevačica, ne znam, ona, razumeš. Oni se bave tim stvarima, razumeš. Tako, bave se glupostima, tuđim životom.